tika, gosip, gosip. Neka, neka, to sad nema, to je za brzano. Da se zajade patrono ili neko? Ne be, zajami i me rastati. Stani, hoći to pomoć. Čekaj, neka sad. Čekaj, špreska kreveta. Ne, stava to uči sad pa gdješ ali gdješ. Neka se zagrava tako. Dave, drži. Ovine, na motu, aj na recete, da zdejš. Nekolovo, da nastrano. Nemage malo gledanje, dve nozi možemo na svi. Не точно, къде трябва. Дай, дай, дай.